I evo nas ponovo u Šišabaru. Evo mene, hvala Dušice. Evo mene sa Zolom. Zola, kako si? Ka šta radiš? Dobro večer, Marko. Dobro večer svim gledalcima. Dobro sam, evo. Posvetio sam se nešto oko klupe malo i tako. Stigla ti tašta, kako komentarišeš dešavanja ove nedelje? Mogu da ti kažem, iskreno, baš malo prije komentarišem. Od kad je stigla nešto ona, nešto se toliko loše osjećam. Znoje mi se dlanovi. Psihički sam nešto skroz ono, u nekim mislima. Ne mogu da zaspim do 11-12 ujutro. Da li je slučajno, vjerovatno? Nadam se da nije bila kod onog Karamujića. To sam večeras komentarisao, da. Nekako se pogodilo od kad je ona stigla, niti mogu da se, do ujutru, nekad, kažem ti, do 11-12 ne mogu da zaspim. Non stop mi neke misli prolaze kroz glavu. Ma katastrofa, druže. Ne samo zbog ove situacije, nego generalno. Mislim, da, da, naš, da, da, da. Hoću ti reći, baš mi nekako nisam baš dobar u posljednje vrijeme, zato što, znaš, i sam ovaj period bio mnogo puta ovdje, kad je, znaš, ovo aprile, od sredina aprila, kraj je, a nije kraj još. Da, ima još, baš se smrzniš dobro. A znaš, ono, u glavi imaš još 3 mjeseca kontaš kraja, međutim... Blizu ti je, a daleko. Da, sve nas je ono nekako sastavilo i ko ima neki problem i ko nema, i onda tak da nisam baš nešto da kažiš. Kako komentarišeš njeni Miljanin odnos i negde tu priču kad je Miljana s bebicom da je super majka, super ovo, super ono, a kad je s tobom sve suprotno? Pa da, to sam ja morao da kažem na novinarama isto kad je bilo, znaš, odričem se ovo, ono, mislim, monstruozne riječi, Miljana nju izgovorila onu noć. Ali bio sam ja prisutan i monstruoznim svađama i monstruoznim riječima i postupcima. Ko je Marija Miljan ili Miljana Marija? Obostrano. Da ne ispadim sad da stajem na bilo čiju stranu, obostrano. I to sam isto rekao i Miljan tu noć kad smo završili katastrofa. Nemoj da sebe dovodiš u tu situaciju, nemoj da uopšte pomišljaš više bilo kad u životu tako nešto da izgovoriš. Ali sutradan kad je ona ono rekla da se odriče i to kad se Miljana malo pogubila, posle da joj kažem opusti se, nije to ništa, tako to ona sad malo, znaš. Jer ja, bilo je jače od mene da ustanem i da kažem na novinarima ovo je klasična fora za Miljanu, znaš. Jer tražila je bukvalno bilo kakav alibi, ne mogu reći da je to bilo kakav alibi, strašno što je rečeno. Ali opet kažem, ja sam bio svjedok. Misliš da je Marija preuzela neku taktiku da bi kod Miljane izazvala grižu savesti? Ma naravno, sa tom izjavom njenom odriče se ovo, ono, ne zanima me više, mislim, čuj, tebe Miljana ne zanima sa šta, zato što je sa mnom u odnosu. Navodno, zato što ti je izgovorila to. A ti misliš da je to prije, neki vid manipulacije Miljanom ponovno? A prije 3 mjeseca Marija njoj isto izgovorila te riječi, kada je bilo snimanje filma, bolje da su ovo nego što radiš to sad. Mislim, glupo što da pričam o tim stvarima, šta se tu izgovara. Da, ali ova njena promjena ponašanja, je li to taktika ili... Naravno da je taktika da joj nabije grižnu savjest, kao što si ti rekao malo prije, da je uhvati na empatiju, da bi ova, znaš, mamice, ali da bi bilo mamice mora biti Ćao Zola. Ja kažem, Miljan, i treba da bude mamice. To ti je jedna jedina majka, nemaš druge majke i nju voliš najviše na svijetu i ona tebe voli najviše na svijetu. Ali nemoj samo sa njom pričati o Zolanderu. Novu špreha kad je Zolander u pitanju. Kad krene o men, ti samo se, kao je malo prije što je bilo, danas je išla, napisala joj ova spisak na papir koja je stvar da joj donese Miljana s ostrva, znaš. Aha. I Marija dala spisak Perici, njenom bratu, da da kao Miljane. Malo prije zove Pecu, kaže kako si mi vino uzela, kao, znaš, molim te, pitaj što mi je uzela vino. Nikako vino uopšte nije bilo u apartmanu, nismo bilo kako vino uzeli. Onda Miljana je ostalo malo viskija, pa joj natočimo Mariji. Nije nešto... Nije manisala viskiju. Znaš, nije manisala. Tako da, znaš, ima i one tu, znaš, nije to kraj. Sad kao, znaš, odrekla se i to su meni. Ja sam to rekao, Miljana, normalno, nemoj uopšte da se... da uzmaš to za ozbiljno, slušaj ti mene kad su neke stvari u pitanju... Ko veliš sipaj viski, bit će sve. Da, bravo. A vremenom će nadoći to, ako je suđeno i ako je onako kako treba biti, šta će ona se tebe da odrekne zato što smo ti i ja zajedno, mislim, smiješna priča. Totalno. A što se tiče tih nekih stvari, mislim da Marija sad čeka bukvalno nas na nekom žargonski rečeno ziceru, to sam rekao i Miljani. Ona bi sad jedva čekala da se nešto desi loše između nas, da kaže narodu, eto vam ljudi, eto vam gledaoci, eto vam zadrugari, pa nema mene sad, pa vidite šta pa se desilo. Pa oni opet imaju probleme. Ali nije da nema, nije sad. Ne možeš reći da je nema. Da. Sa onakvom izjavom, kad su bili novinari, kad onako izjaviš nešto da se odričeš čerke, da te više ne zanima i to, naravno da nije da je nema. Ne može Miljan biti, razumiješ. Da, nego verovatno neka promjena taktike za... Znaš, to je sad ono, znaš, aj sad ću ja, ali
nebitno, nek radi šta hoće. Ja sam rekao Miljane kako, ja mislim da ona treba, ako će me slušat, slušat će me, ako neće, neću uopšte da se opterećujem više oko tih stvari i to je to. A dok li će Zola sve to ići, šta misliš? Pa, znaš kako, ja sam pričao dosta puta i s tobom ovdje i generalno komentarišem ovako nekad sa nekim meni dragim ljudima. Ja mislim, kad je taj odnos njih dvije u pitanju, jednostavno da Miljana tu mora na neki način pokazati zube. Mm-hmm. Ne mislim ja da ona treba pokazati zube da kaže mam, e, doviđenja, prijatelju, neću više da imam komunikaciju s tobom. Nego onako da pokaže zube, čovječe, hoću neke stvari da preuzmem u svoje ruke. Ma da je Zola najgori, da mi uzme kožu, da mi uzme sve živo, a pusti ga, nek uzme. Mm-hmm. Gotovo. Mm-hmm. Da jednom ja udarim glavom od zid. U ovom slučaju, u vašem odnosu. Ako je, razumiješ, već to tako kao što razumiješ, kao što ja uzimam njima i ovim. Da, silne novce. Pa sam 5 godina ovdje krv svoju propišao od uzimanja Miljaninih para i kockanja i ne znam ja čega. Koliko istine ima uopšte u to? Da, Đedoviću, mislim, pa jel priznala je na novinarima neku večer da je sve pare do sad koje Miljana zaradila da su kod nje i bolje što su kod nje na neki način, ali samo ona to drugačije radi. Kako uzimanje, mi što smo pojeli, popili i ošli par puta u kazino, to je to, išli smo i s mojim parama i jeli smo i pil koliko sam ja imao. Da. Naravno, jeste ona u mnogim situacijama imala više količinski. Ali to je u drugoj situaciji kod bebice ne smeta kad je držao stražu Miljani dok je krala pare u kući. Kod bebice ništa ne smeta. Bebica kad je držao stražu zašto? Da Miljana uzma novac, to je radio iz ljuba prema Miljan da nju zadovolji. Aha. Kad je išao s njom u kazino, po Marijinim riječima, kad je išao s njom u kazino, to je radio da nju usreći na neki način, jer ona voli malo da tapće po njima paradićima. Malo apapa, znaš. Pa da on nju vidi nasmijanu. Ma, on kad bi ubio čovjeka s njom, ona bi rekla, pa on voli onako sa strane da gleda kako Miljana moja puca u čovjeka. To bi bilo tako. A ja kad bi išao, ja bi bio najveći monstrum. Pa negde se ističe takav utisak da negde iste stvari ne zamera isto. Ma, gde... Ne iste, Đedoviću. Ne možeš, kako bi... znaš, mnogo monstruoznije. Da, nikad sebe u životu ne bi doveo u tu situaciju da ja zagovaram nekog da ona uzma novac. Mi što jesmo otišli, potrošili, popili, izvin što, prokockali to. Bilo je i mojih i njenih, količinski, opet kažem, jeste bilo njenih više. Mm. Ali je mnogo više i zarađivala, da se ne lažemo. Mnogo puta me ovdje, da ne kažem kakve bubice basla i ostala me na neki način bez novca. Pošao sam za njom, svašta nešto uradio. Naravno, pa i ja kad imam, ona zna napolju, kao da ima i ona. Tako da... Reci mi, kako bi Marija komentarisala, kako bi stara Marija komentarisala tipa od kuće osobu kao što je bebica u realitiju, a da krene da muva njenu ćerku? Pa realno bi ga komentarisala kao najveći... Da ga ne poznaje. Najveći monstrum. Kao što Ivana Marinkovića komentarisala na početku. Mm-hmm. Kao što Ivana Marinkovića. Čak mislim da su mnogo teža djela od bebice sad, s obzirom da sam čuo od Miljane onako koliko, ukoliko navrata ga... Čerkice i traže i koliko bi voljele da ga vide i čak preko njegove majke kako se čuju i to, koliko bi voljele da ga vide, čovjek apsolutno nema nikakvu potrebu. Ono, kažem ti, znate kako je komentarisala Marinkovića kad je u situaciji Marinković, Željko i ta relacija? Mislim da bi 10 puta gore, monstrum, klošar, ološ, neće da viđa svoje čerke, ovakav, onakav, prevarant na dnevniku izlazio, kockar, ide, ba, sve najgore. A šta misliš, šta je razlog njene te vezanosti za bebicu? Koristoljubivost, to sam već rekao više puta. I za sve ono što je mene optuživala godinama unazad, pokazuje se ove sezone crno na bijelo da je ona ta. Koristoljubivost. Ako ti prihvataš neku osobu rad svojih ličnih interesa, a za osobu za koju znaš kakva je, sve te neke epitete koje on posjeduje, kojima je... O kojima su oni pričali, ako ništa drugo. Oni pričali i koji su jasni cijelom svijetu. Ne, nije ih Zola izmislio. Mm. Ili Marko, ili Petko, ili Janko. Sa tim epitetima, kad prihvataš takvu osobu, znači prihvataš je samo iz svoje sobstvene koriste. Znači da si ti šta? Koristoljubiva osoba. A mene je nazivala... Godinama unazad da sam ja koristoljubiv. Godinama se ovdje pričala sve najgore o meni. Godinama se pričala kako sam ja tvoju čerku iskoristio, ponizio, povrijedio, omalovažio, varao, ne znam ja. Sve ono što ona pričala za mene, to se u mnogim situacijama meni desilo od strane Miljane. Ali nema veze, ja sam taj koji sam možda prešao preko nekih stvari i koji pokušavam neke stvari i da zaboravim. I na neki način da joj oprastim zbog svega što se njoj izdešavalo i neke stvari o kojima ona nije ni pričala, o kojima možda malo potegla da priča, pa je zaustavila kočnicu kad su bili pitanje. Dobro, ovo, to sam htio da ti pitam. Jesam ja malo Miljana, zagovicu.
Ovo što je Miljana sada uradila i posvađala se s Marijom i stvari koje je izgovorila nije prvi put. Ja sam bio u realitiju i znam, sećam se vrlo dobro i njihovih prethodnih svađa iz prethodnih sezona, pa i sezone 3, i sezone 4, i sezone 5, da li je bilo ili ne, ne mogu da se setim tačno, gde je Miljana vrlo slične stvari u besu izgovarala. Ako kažemo, e, Miljana laže, izmislila je, da li Miljana može da pamti tu laž tako dugo? Ne može, a znaš o čemu se tu radi? Miljana krene mrvicu i krene da priča o nekim stvarima. To su neke stvari o kojima ja nikad u životu ne bi pričao, ni na televiziji, ni bilo gdje, o kojima Miljana može da priča ako hoće, ali i njoj bi savjetovao iskreno da ne priča uopšte o tim nekim stvarima, o kojima se nekad meni znala otvoriti napolju. Gdje sam ja uvijek našao razumijevanje na osnovu tih stvari kad su neke njene situacije u pitanju i neke njene postupke. Naravno, za Miljanino ponašanje. E sad, Miljana ti da malo u toj nekoj svađi sa Marijom, da ti mrvicu i onda posle nju stigne i pokajanje i sve. I sjeti se naravno onih lijepih, dobrih stvari što i normalno da ih ima sa majčine strane. I onda stane na kočnicu, povuče ručnu. Možda i najbolje je tako, ali hoću da kažem, kad ti da tako malo, inteligentno mi je mnogo dosta da provali o čemu se zaista radi. Samo što nema veze. Zela, da li ona traži za Miljanu muža ili staratelja? Pa znaš kako, jednostavno... I da li je normalno? Pitanje je onako tvoje jako smiješno i čudno, a opet logično. Da me ne shvatiš pogrešno. Da, razumem. Znaš, čovjek je, ne znam šta bi rekao. Znaš, kad Miljana meni kaže Zola... Kaže, oni su meni rekli, kaže, da ne mogu da zamisle, kaže, da on se ne provodi, kaže, u našoj kući. On kaže, nama sve, račune, banka, pošta, kad nešto treba kod notara da se završi, kod ovog, kod onog, prodavnica. Dobro, to već nije onda ni staratelj. Znaš, zato ti kažem, znaš, ono kaže, sve, što se kaže, i tata, i mama, i baba, i džed, i brat, i sestra, i sin, i čerka, i sve je čovjek. Svaka mu čast. 3 u 1. Ma, druže, 21. Tako da, ono, znaš, traži sve, ali sve to da je dobro za mene. Nema veze što je on, da ne znam šta, ne zanima me. Kad je on u pitanju, a kad sam ja, onda je... E pa to, negde kad se uporede tvoji postupci i ovi ovamo, nekako se drugačije razgovara. Njemu paše, dok se je udomio, znaš, nije u nekoj situaciji i u nekom odnosu sa njegovim. On, vjerovatno, je debelo, da kažem, žargonski zasrao i mnogo stvari treba da uradi da se iskupi. Možda ne konkretno u odnosu sa njegovom majkom, jer sam čuo da je s njom na vez. Ali ovamo, kad je otac, kad su ti poslov, kad su firme, treba otići kuć, treba zapet rad, treba uzeti motku u ruke. Jer, odakle, šta, kako? Kod Kulića, dobro, fino, toplo, TV, Siniša, zezate se, klopa, dobra, ode s njenim sestrama nekad na piće, na klopu, neku, imaš uvijek za neke svoje osnovne potrebe, imaš da popušiš, da pojedeš, kao što sam rekao, popiješ, a u tenceta imaš dva, fina, skromna, solidna, sjedniš, prozuviš koji grad, kroz Niš, malo te vide ljudi, spustiš prozor, izbaciš onu glavuđu kroz glavu, malo da te vide da si ti bebica, frajer po Nišu, šetaš se, vožaš se i tebi dobro, druže. Ovamo s njih sve pridobio, ovamo vam čekaš, razumiješ i to ti... Bez brige kao. Šta ga briga. I polako se taj viši cilj ostvaruje. Dokog će to nivoa ići, do kog levela, vidjet ćemo, pred nama je. Živi, zdrav, bili, svi. Ima zadruga 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. Hvala ti, Zola, na razgovoru, a vidimo se u zadruzi. Ništa, vidimo se, prijatno. Dušice, studio.